10. decembar je dan kada je pre 70 godina prvi put potpisana univerzalna deklaracija o ljudskim pravima i zapravo prvi put u istoriji je priznato pravo svih ljudi na život, slobodu i sigurnost bez ikakvih razloga. Nažalost, u Srbiji se ovaj dan 70 godina kasnije ipak obeležava sa nekom dozom velikih kršenja tih pravila i o tome nešto više ovoga jutra razgovaramo sa zaštitnikom građana, gospodinom Zoranom Pašalićem. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Šta se to dešava? Baš nije prigodno obeležavanje, vidimo šta je sve juče. Ali ne stoji ova teza da, kako ste rekli, kakva kršenja ljudskih prava? Da se pre 70 godina, dakle, potpuno prava, ali da danas kod nas u Srbiji, nažalost, se krše. Dakle, nemamo dobar odnos prema ženama, prema deci, prema osobama s invaliditetom. Evo, recimo, samo baš ovih dana oko obeležavanja Dana ljudskih prava. Svašta se nešto dešava. Tako se obeležava Dan ljudskih prava, ako mislite ovo u Parizu. Da, tako se obeležava, je tako, ljudska prava. Ali evo, mi smo očekivali pre nekoliko decenija. Sve je to počelo kao borba za ljudska prava, da se živi kao po nekim evropskim standardima. A u šta se naš život pretvorio, ratovi 90-ih, NATO bombardovanje, ova privatizacija, pljačka, ljudi ostali bez posla. Kao to može sve manjinske grupe se podržavaju. A niko ne podržava ljude bez posla, bez budućnosti. Sve više nasilja. A onda ovo posttraumatski sindrom kod nas. Ne, preozbiljna je tema, zaista. Mislim, ljudska prava i njihovo stanje u ovom trenutku, imate sve statistike koje ukazuju da pojedine grupe zaista su vrlo, vrlo ugrožene u Srbiji. Mi smo naveli u našem izveštaju koje su to grupe najugroženije. To su takozvane ranjive grupe, Romi, osobe s invaliditetom, starije osobe, žene. Znate koliki je broj ubijenih žena, preko 30 u ovoj godini, što je zaista frapantan broj. S time što sada institucija na čijem sam čelu posebno obraća pažnju na ono što zaista ugrožava ljudska prava, a to je taj imovinski aspekt. Vidjeli ste da smo otvorili mnoge teme, temu izvršenja, temu... Evo vidimo šta se dešava. Kad uzeli kredit 2,6 miliona, vratili 6,5 miliona, sad im otimaju stan. Ljudi za ove Švajcarce vraćaju stane, oni su ostali dužni kad vrate stan. Mislim, ljudi se nalaze u nekim situacijama gdje ne znaju kako da izađu iz toga. Ne kako izađu, dužničkom ropstvu. Nego je jako teško da izađu. Mislim, ja sam sam razgovarao sa ljudima koji zaista teško će izaći. Bar dugi niz godina bit će u toj situaciji da vraćaju enormne novčane, enormna sredstva, enormni novac. Ovo sada trenutno što se i na Kosovu između ostalog dešava je upravo kršenje tih ljudskih prava na manjine, na sve. Dakle, sva situacije koje su se prognozirale treba da čovjek ima pravo izbora. Da je to jedino zapravo što donekle imamo. Uvijek imamo pravo izbora. I mi smo da napredujemo u tome. Gde? Svugde, u Srbiji prvenstveno. U Srbiji gde imamo nadležnost za zaštitnih građana, ima nadležnost nad... Ne, a govorimo i u svetu, a govorimo i kod nas. Pa sad, pazite, ne mogu ja da projektujem za ceo svet. Hvala na komplimentu, stvarno. Ja mogu da govorim o onome gde je nadležnost za zaštitnika građana. Uvijek se poredimo sa celim svetom negde, hajde da vidimo gde smo tu, kako to funkcioniš. Pa ja mogu da vam iskreno kažem. Ako se poredimo sa zemljama bivše Jugoslavije, zemljama u okruženju, mislim prvenstveno na zemlje Balkana, nismo loši. Evo vidimo zemlje koje su ušle u Europsku uniju. Zaista ni. Evo recimo... Bugarska, Rumunija, zemlje bivše Jugoslavije, Grčka, znate kakva je situacija u Grčkoj. Albanija, da ne idem dalje. Nije stanje takvo da bi mi mogli da kažemo da smo mi... Nije garancija, nijako su zemlje ušle u Europsku uniju. Jako su otvorile poglavlja koja se bave ljudskim pravima. Evo recimo... Znate što je vezano za te zemlje? Evo, skoro smo imali sastanak sa ombudsmanima baš balkanskih zemalja. To su ogromne socijalne razlike koje izgleda su za sve zemlje u tranziciji prefiks, odnosno to što se može uzeti kao osnov. Nažalost, to je i Francuska koja je centar evropske civilizacije, pa vidimo kako su tamo razlike. Pa vidite šta je prouzrokovalo. Nije samo benzin, nije samo gorivo. Verovatno da je nešto dugo tinjalo pa se završilo tako. Kad se vodili razgovore sa predstavnicima zemalja u regionu, na što se oni žali? Ili je to ista priča i u Srbiji i u Hrvatskoj? Uglavnom je priča, ne može se reći baš ista, ali jako, jako slična. To su velike socijalne razlike, to su, izvinjam se što to 100 puta govorimo, to je neefikasnost sudova,
nepoverenje u pravosuđe, nepoverenje u pojedine institucije i normalno to reperkutuje na stanje ljudskih prava, ali još ono što je najbitnije, a to je na stanje jedne apatije u tim zemljama koje sam ja i svojim očima video i čuo od koleginica i kolega da ljudi bukvalno ne mogu ništa da urade za svoj život. Evo, ljudi se nadali da negde postoji pravda, ako ne tamo gde žive, ono da postoji Evropski sud za ljudska prava, da tužit ću te u Strasbourg ako ovi sudovi ovdje budu tako presudili. Međutim, nije to mnogo utešno ispalo. Bilo je nekih presuda u nekim pojedinačnim slučajevima, ali nije ni tu neka pravda koju smo očekivali. Ne komentarišem. Nemate komentar? Nemam komentar. A kod nas, a hajde govorimo sada u Srbiji konkretno o pravima, nasilje još uvijek i tekako na, kažemo, prvom mestu, pogotovo u partnerskim odnosima, nasilje nad ženama. Da li kada govorite o toj nesigurnosti prema nekim sudovima, prema nečem da u 95% slučaja, ako se ne varam, da je informacija da žene nisu ni prijavljivale nikada problem nasilništva? Da li, na koji način vi možete nam pomognete? Znate koji je razlog neprijavljivanja nasilja? To je ekonomska situacija, ekonomski položaj žena. Žena trpi nasilje, ali živi u zajednici, često je ekonomski zavisna, često je stambeno zavisna i u toj situaciji, iako prijavi, ona menja iskaz u toku postupka. Zato smo mi pokrenuli, ne znam koliko ste informisani o toj akciji, a to je Učinimo nasilje vidljivim, da bi, iako dođe do promene iskaza u toku sudskog postupka, da postoje fiksirani dokazi po kojima će sud moći da donese presudu. Odnosno da žena po, kako da kažem, posle onoga što je pretrpela, ako to nisu neke teške povrede gde zaista treba neka urgentna nega, odlazi u Institut za sudsku medicinu gde se radi stručni nalaz kojima se povezuje sama radnja, da tako pravnički kažem, ili sama ono nasilje i posljedica tog nasilja. Onda je na sudu to vrlo validan dokaz koji će dovesti do onog epiloga koji svi želimo, a to je da nasilnik bude osuđen i to da bude osuđena kaznom koja je primerena. I na taj način vi motivišete žene koje trpe nasilje da prijave to. Jer često žene prave sad kalkulaciju da li da ode i dovede sebe i decu i sebe u tešku ekonomsku situaciju, a pritom njen partner, suprug ili onaj s kim živi, neće biti osuđen adekvatno. Neće biti. Na koji način sve potpomažemo osobe sa invaliditetom na način da bi oni bili prihvaćeni u društvu na način na koji bi trebali budu prihvaćeni bez obzira što imaju možda neki tehnički problem? Ja prvo moram se zahvaliti. To je tema koje malo mediji uopšte otvaraju zato što osobe sa invaliditetom su nekako čak u nekim sredinama iskrajnute. Negde se čak i kriju. To je ono što me prvenstveno iznenadilo. A to je da u tim sredinama se apsolutno ne obraća pažnja na mogućnost njihovog kretanja, komunikacije, pomoći, svih onih načina i sredstava koje dovode do toga da one uživaju život kao i svi. Dobro, ali imamo pomaka da takve osobe ulaze u parlament kao poslanici. Evo vidimo ulaz u poštu, u banku gde oni mogu sa kolicima da uđu. Nešto se dešava. Neću da hvalim instituciju u kojoj radim, ali mnogo tome doprineo Zaštitnik građana koji je čak na godišnjem nivou ima jedan zaista ozbiljan program gde prati kako lokalne zajednice rešavaju taj problem. I na kraju godine ste ističu one koji su ga najbolje rešile. Morate da ih pritisnete da bi oni to uradili? Pa negde moramo, ali u većini slučajeva za takvu vrstu pitanja nema potrebe za pritiskom. Samo ukazati na ono šta je problem u sredini. Znači kako omogućiti da osobe s invaliditetom da im bude dostupan sve ono što bi trebalo da im bude dostupno da bi normalno živjeli. Kako po naosnovu svakoj lokalnoj samoupravi na koji način oni mogu pomoći? Dakle, to nema veze samo sa jednom institucijom i tekako ima veze sa celim okruženjem, sa komšijom prvi koji je do njih, kamoli neče više. Empatija je ono što rukovodi komšiju, ali ne možemo da se na to oslanjamo. Moramo da se oslanjamo na zvanične institucije i to znači od toga da se prvo omogući kretanje tim osobama. Znači da se one ne smetaju. To može da znači i pristup, i prevozna sredstva, i pratioci, i svakako da se ta komunikacija sa tim osobama vodi na dnevnom nivou da bi oni mogli zaista da se osjete da su zaštićeni. To je suština. Evo, Zaštitnik građana. Šta on može da promeni, evo, da pomogne ljudima koji se žale? I na što se ljudi uglavnom žale, evo, najčešće? Evo, ja ću vam reći.
Evo, za godinu i dana ja sam razgovarao sa negde 800 građana. Uglavnom se njihove žalbe odnose na imovinske probleme. Na njihov loš imovinski status, koji je posledica prvenstveno nekih problema koji se javljaju kroz kredite, kroz sudske odluke, kroz zakone koji su praktično doveli do toga da se neka njihova imovina ili jedina imovina koju oni imaju uzurpira. To je srž svih problema. 25% građana s kojima se razgovarao žali se na sudske odluke. I da budem jasan, ne na one odluke koje niko od njih ne komentariše odluku suda, niti smatra da je sud taj koji je pogrešio, ali dužina trajanja postupka. Pazite, 20 godina, priznaćete, mnogo je. Ima slučajeva i 25 godina. Onda na izvršenje odluka suda. Ako imate odluku Vrhovnog kasacionog suda, koji u svakoj zemlji zaista predstavlja odluku koja se mora izvršiti, a ovde se ne izvršava i građanin dođe i kaže... Koja odluka automatski se izvršava? Automatski? Da, se ne izvršava automatski. I recimo ni Strasbura, ni to se ne izvršava. Automatizam zaista ne postoji u smislu... Ne, nema ni dogodan rok kad će to da... Ma rok ima, to su prekluzivni rokovi i upravo u tome jeste stvar kada neko ne izvršava i kada probija, da tako kažem, te rokove. Onda je to zaista problem. I sad, mi nemamo po našem zakonu o Zaštitniku građana mogućnosti da niti da se bavimo tim problemom, niti da intervenišemo u tom slučaju. Onda šta? Dolazite u situaciju da ako možete date neki usmeni pravni savjet ili nemamo pravo čak ni da mu damo neki pismeni otpravak ili nešto u smislu rada sudova i jednostavno ljudi se nalaze pred zidom. I takvi ljudi dolaze i onda je to zaista, to je najgora situacija pred kojim kolegi i ja možemo da budemo, a to je da ne možete da pomognete apsolutno. Ljudi ne znaju kome da se žale, Zaštitniku građana. Zaštitniku građana neka se žale. Prvo, vrata su otvorena, ja sam to rekao kad sam stupio na ovu dužnost. Da su vrata potpuno otvorena i ovo, hvala za ovo. Suština je što građani lutaju. Lutaju iz razloga što dobijaju potpuno neadekvatna uputstva ko je nadležan da reši njihov problem. Evo, pretpostavljam da ste čuli ili ste gledali slučaj ovoga mosta gde preko 3000 hektara oni ljudi koji obrađuju ne mogu da obrađuju, odnosno mogu, ali da prelaze 20 km, da idu okolo naokolo zbog jednog mosta. Oni su se obratili na jednu adresu, ta adresa ih je poslala na drugu. I tako su lutali, onda su došli kod nas i mi smo to rešili i ja u petak idem i sad ćemo vidjeti ko će taj most da napravi. Oni su ljudi hteli sami da ga naprave, ali zaista ne možete da dozvolite da neko improvizuje neki most gde prelaze ogromni teret. Nemoguće da ne pomenemo i najosjetljiviju grupu, naravno to su deca i ja ću pročitati da prema poslednjim zvaničnim podacima oko 30% dece u Srbiji živi na ivici siromaštva, svako 10. dete u apsolutnom siromaštvu, a 20% nije primilo ni sve vakcine, skoro trećina mlađih od 5 godina nema odgovarajuću ishranu, a oko 50% dece u Srbiji prima neku vrstu socijalnog davanja. I niste pomenuli decu koja između 3 i 5 godina koja ne idu u vrtiće, koga je najveći broj. To je najveći broj? Da. Kako to, ako mogu da kažem, rešavate? Šta raditi? Postoji i zakonom određeno i poseban sektor koji se bavi pravima deteta. Kako se rešava? Rešava se prvenstveno što se traži. Znači, prvi korak je traže se izmene i dopune zakona, jer mi imamo zakonodavnu inicijativu da se određeni propisi koji su loši, da se oni promene u korist dece. Drugo je stalna kontrola centara za socijalni rad koji se u ovakvim slučajevima bave. Treće je dozvoliti toj populaciji zaista da učestvuje u svojim pravima. Možda to nekome zvuči ovako idealistički, ali mi imamo forum, kod nas dolaze deca i mi razgovaramo sa njima koji su njihovi problemi. Razlozi su vrlo jasni, jer niko vam bolje neće reći, a oni su prilično otvoreni od njih samih. I sve što ste ovo vi naveli, imate još vršnjačko nasilje nad svim tim. Koje je različno posebnu jednu, pošto ono je toliko zastupljeno, nažalost, i zaista je to posebna tema koju treba obraditi. To je posebna tema i tu se sad postavlja pitanje. Ko je tu odgovoran pored škole? Vi znate, ako ne znate, ja sam nekada radio u Prekršajnom sudu. Roditelji koji su odgovorni. Vi danas u Prekršajnom sudu, maltene u Beogradu, nemate ni jednu prekršajnu prijavu protiv roditelja koji ne vrše nadzor kako treba da ga vrše. Ovo nije kritika roditelja. Ovo je samo apel da svako preuzme svoj deo odgovornosti. Ne možete prebacivati svu odgovornost
na jednu instituciju ili na roditelje, mora svako da uzme učešće u tome, onda se problem da rešiti. Ako imate pojedinačno delovanje, teško. U poslednje vreme su se neke stvari rešavale i dolazile zapravo u javnost samo putem medija. I vi ste rekli da negde to zapravo jeste ključni sastojak u rešenju ovakve vrste problema, da mediji imaju slobodu govora, se o tome govori, da se ukaže na problem i da mi kao društvo to zajedno rešavamo. Naravno, pored institucija koje su neophodne da to uradi da pokrenu. Mislim da smo mi ozbiljno otvorili tu problematiku. To nije samo pitanje slobode medija. To je ono što bez nekog normalnog ili adekvatnog života nemate ni slobodu. To je status novinara, status profesije. Imate novinare koji zaista rade pod katastrofalno lošim uslovima, ugovorima koji su kratkoročni, sa malim platama, bez mogućnosti da nisu kreditno sposobni, da tako najjednostavnije kažem. I svakako da u toj situaciji oni su podložni mnogim problemima. Da li zaista jeste tako da kada ste u svom radu medijski eksponirali neki problem i kada je dolazilo upravo do saznanja veće javnosti, nekad ljudi ne znaju da se nešto dešava ni u svom komšiluku, kamoli negde dalje, da li su zaista ti problemi počeli brže da se rešavaju? Pa šta mislite, zašto sam ja ovde kod vas? Nema mnogo... Verujte mi da ja znam, ali mislim da naši sugrađani bi možda morali da znaju koliko je važno da govore o problemima. Izuzetno je važno. Da danas u svetu Instagrama, Facebooka, nekog virtualnog sveta gde je važno reći samo ono što je lepo i pokazati se u najboljem svetu, čini mi se da su ljudi malo zaboravili da smeju da kažu i da nešto nije u redu i da na taj način će i doći do nekih rešenja. I upravo zato ste i vi tu da govorimo o problemima koje postoji. Probleme smo mi saznali iz medija. Svakako da nismo prihvatili zdravo za gotovo. Mi smo ozbiljna institucija. Proveravali smo sve činjenice, dokaze. Ako tako mi nismo suda, radimo na osnovu samo dokaza, ali nam je to bilo, ako tako mogu da kažem, polazište. Drugo, mi nemamo velike mogućnosti da izvršimo pritisak na instituciju. Vi znate da mi nemamo ni sankciju. Mi možemo da tražimo, da damo predlog za razrešenje funkcionera. Ali u 10 godina postojanja institucije bilo je samo 4 takva predloga. Jedini način je upravo preko medija, da apelujemo i da ističemo problem. I mogu da vam kažem da to daje rezultat. To je važno. To je bitno da to daje rezultat. Iz tog razloga ćemo vas kada neko pravi problem, onda je uglavnom ono čega se plaši, to je da ne bude eksponiran u medijima s naše strane. Vi ćete ponovo naš gost. Hvala vam puno na saradnji. Da Bog da izašao na naslovnoj strani. Tako je. Hvala vam puno, što da kažemo. Nije problem pričati da nešto nije u redu. Problem je to samo naći način da to rešimo.